Menila, ako bi se ovo dogodilo. Slučaj Manchester City je podigao mnogo prašina. Ako bi im stvarno oduzeli titule za sve te godine, pogledajte koji istorijski momenti bi totalno promijenili svoju vrednost. Sezona 2012. i čuveni gol Aguera za titulu više ne bi imao značaja, jer bi titula bila dodeljena Unitedu. I Alex Ferguson bi tako imao 3 titule u nizu. Sezona 2014. i najpoznatije proklizavanje Stevena Gerrarda više ne bi bila tragedija, jer bi Liverpool dobio titulu pošto su bili drugi, ali bi Stevie G konačno imao titulu Premier Lige u svojoj vitrini. Josea Mourinho više ne bi mogli da krive za neuspeh u Unitedu, jer bi on onda imao titulu za sezonu 2017-2018. Sezona 2019. i Liverpoolu ih 97 poena bi doneli crvenima novu titulu vitrinu. Verovali ili ne, ali i Ole bi imao titulu sa Unitedom. Norvežanin je završio drugi na tabeli 2021. godine iza City-a. Prosto neverovatno, ali on bi mogao da kaže da kao trener ima titulu. Liverpool bi u prethodnoj sezoni uzeo englesku tripletu, jer bi pored FA Kupa i Liga Kupa imali titulu Premier Lige, treću za Jurgena Kloppa u ovom slučaju. Šta vi mislite, da li City treba uzeti